sljedeće pitanje da bude malo i intrigantnije, indiskretnije ili ti malo na neki nivo perverznije. Kada si već sam, ja nemam tabu i mogu da postavim svakako pitanje. Pa u tom smislu mogu da sada te pitam, jesi bio u isto vreme sa 2 ili 3 žene? Da li si imao seksualni odnos sa više njih u isto vreme? Pa jesam. Jesam. Dvojka, trojka? Trojka. Trojka? Tako. Jesam. Mislim da je to svaki muškarac probao koji se bavi ovim poslom i koji je malo, da kažeš, onako temperamentan. Temperament. Da. Ti nesreća? Що зборавте? Da li imao dvojki, trojki? On je kraj. On te pita da li imaš ti trojke sa ženama. Ne, da li hoćemo da imamo trojke sa ženama? Ja i ti, jednu. Imao. Svaki mačo muškarac. A vas dvoje mislite da ste mačo muškarci? Šta? Vas dvoje mislite da ste mačo muškarci? Mačo Da, tipovi? da. U kakvoj vi zabludi živite? Ja sam kralj. Ti si kralj? Kralj. Da. Ja sam spavao sa mnogo žena. Ja sam majstor. Majstor žena. On je bre veći kralj od mene bre. Eto vidiš. Evo ruke, ne, evo. Predajem krunu. Čovjek je spavao sa više žena i to. Čuti sad, vidiš. Ja mislim da je on jedina osoba koja više vole žene nego ja. Tako je. Dosta od mene. Volim mnogo žena. I ti voliš, ali sad ne priznaješ zato što te žena... Ne, nije moja žena. Mislim da je to pravo stvar.